Popularni voditelj kontroverzne emisije na YouTube-u Balkan Info, Teša Tešanović, viđen je u raznim izdanjima, ali u ovakvom stanju je definitivno prvi put snimljen i to dok vodi svoju emisiju. Naime, dok je vodio intervju sa Petrom Čelikom, višestrukim svetskim i evropskim šampionom u bodybuildingu, on se svim silama trudio da ne zaspi. Njegov sagovornik očigledno da ga nije dovoljno zainteresovao za teme o kojima je pričao, tako da je voditelj jedva držao otvorene oči, a glava mu je padala od umora. Kako bi ostao budan, s vremena na vreme je ispijao kafu.